Pevačica Katarina Grujić ekranizovala je novu pesmu Drugovi. Sa zmijom oko vrata koju je nazvala Beba, odgovorila je na prozivke pop zvezde Ane Nikolić, koja joj je nadenula nadimak Mandarina. Otkrila nam je i šta je njen dečko Nemanja Buha radio na snimanju spota njene ljute rivalke Milice Pavlović. Dala nam je do znanja da se ne plaši ni jedne dame sa javne scene, jer je, kako kaže ona, fatalna žena. Pevačica Katarina Grujić tvrdi da će nova pesma Drugovi postati veliki hit. Mlada zvezda Granda na snimanju spota ponašala se kao pravi profesionalac, a društvo joj je gotovo sve vreme pravila zmija. Volite, volite, žena zmija, volite. Hoće i ona da priča. Za razliku od mnogih pevačica kojima nije bilo svejedno u prisustvu ove životinje, Katarina je uživala. A mogući strah odagnala je zanimljivom teorijom. Tako, ja se užasno plašim, imam fobiju veliku od paukova. Nekako sam ja sama shvatila teoriju da ko se plaši paukova, ne plaši se zmija. Tako da, kod mene je ta situacija da stvarno nemam problem ni sa zmijem, ni sa bilo kojom životinjom. Tako da mi ovo i prija, verim. S obzirom na to da je ekipu sa seta nekoliko puta upitala da li joj se vidi stomak, zanimalo nas je da li možda ima nešto da nam saopšti. Imam neke čarape i pantalone, pa onda me to sve useklo i onda kako se savije malo tu svašta nešto ispada, ali ovaj, a beba, pa pošto me tako neka zovu da sam zmija, pa kažem ona moja beba. Pre nekoliko dana njena jača polovina Nemanja Buha nenadano se pojavio na snimanju spota njene koleginice Milice Pavlović. A budući da su u mediji neretko pisali da njih dve nisu u dobrim odnosima, Grujićeva nam je objasnila prisustvo svog dečka na tuđem setu. Pošto je bilo u Surčinu, kod njega u komšiluku, tu se zadesio, naravno. Ja sam ga pitala, pošto se nisi javio, to je moja drugarica i kolegnica, koja meni bilo glupo ne poznaje, tako da nije ni znao, oni su mu posle rekli da je to bila ona, tako da žao mi što se nije javio. Mislim, ali nekulturno, to je ipak moja koleginica. Prokomentarisala je i nadimak Mandarina Grujić, koji joj je jednom prilikom dala Ana Nikolić. Sudit će ljudi o tome, tako da me ne interesuje stvarno. Svako ima svoje gledalo, to je najbitnije. Ne možemo se lažiti. U svom novom spotu koji će izaći za nekoliko dana, kako kaže, nije ni glumila, jer je i privatno fatalna žena.